Dobrodošli na kanal Pecanje. Danas ću da vas vodim 50 km od Frankfurta u brdima Taunusa. Danas smo se naoružali, danas ćemo da pecamo na lososa, pastrnke, a možda i dođe neka kečiga. Ima i šarana, tako da smo se danas naoružali. Imam gliste, imam crviće i imam neke malo veće crviće. I sme se bacati varalicu, tako da ćemo danas sve moguće što imamo da iscrpimo. Sve mogućnosti ćemo da iscrpimo i da pokušamo šta ćemo da upecamo. Znači krećemo. Dobro jutro. Dok drugi spavaju, mi ustajemo u 5 da bi se našli u 6, da bi u 7 bili na pecanju. Mora smo opaljeni. Wahnsinn. Der Mann macht einen Wurf. 2 Würfe habe ich, 2 Würfe. Ja. Ja, nee, lass. Uporno se borimo. Ne znam koliko smo pastrnke napecali, sigurno 20 komada. Napravit ću posle jednu sliku, sve pastrnke ono u redu. Ali kečigu ne mogu. Krenuo sam da pecam na lososom, uzem parče lososa dimljenog, rolovanog i stavim ga na udicu. U nadi, kao što ljudi kažu da će kečiga na to doći, ono opet pastrnke. Idemo dalje. Možda i do kraja dana dođe neka kečigica.
kiša pada, a sada je vreme da upecam prvo kečap u mom životu. Akcija. Nikako da mi se želja ispuni, nikako da upecam kečap. Pastrmke grizu ko lude. Pastrmke grizu na lososa dimljenog. A kečiga što bi trebala neće. Sad sam stavio na gristu. Pa da vidimo. Idemo dalje, to i po kiši. Jetzt, hol Kirsche, Maschallah, hol Kirsche. Stört. Maschallah, leck mich am Arsch. Woo! Woo! Mach rein, mach rein, mach rein. Oh, konačno. Konačno.